jeste odigramo Build Battle na Hypixelu. Tako je. Ako ne znate šta je Build Battle, to je mini igra u kojoj vam oni, ti ljudi zadaju šta treba da pravite, za 4 minuta to treba da napravite da, i ali... onda posle ocenjujete druge likove. Da, a Hypixel je da se biraju mini igre u Minecraftu. Komentatora Elena, slobodno možeš da pričaš. I ući ćemo sad u Build Battle. Kako bih htjela da možemo na dva, možda i možemo. Ne. Šta na dva? Možda nekako možemo da igramo na dva, dvoje. Na dva akaunta, mislim da se... Da se spojimo u Build Battle. I onda zajedno da... Je li ovo kameni čovjek ili samo skin trola? Da vidimo. Zima, jabuka, Apple. Kralj. Kralj! Pa dobro. Ovo je onaj hram. Drum. Drum. Praviš jabuku. Praviš jabuku, ajde. Okej, evo ga, crvić. Ja ništa ne znam. Da, znaš da... A ja ovo je onako prvi put. Okej. Komentator Elena. Da. Ja igram prelepi build battle ovaj na Hypixelu i u ovoj epizodi. A ovdje su komentatori. Da. I ja znam da igram build battle. Znaš. Ja sam... Jedna mi je bila prva, kad je prvi put igrala. Ali da nije bila mene ne bi. Sam igrala. Ali po koje smo pravili creepera, a drugi su pravili... Ja sam pobjedila. Dandramolje. A to mi je bio prvi put creepera. Ali, ja sam ti pomogao. Tako si. Tako da. A napravi bazen. Bazen. Pa ako sad bude lampa, ja ću napravim WC šolju. I onako znam kako se pravi WC šolju. Stvarno. Da. Jok, ko ne zna. A što će ti ova crvena kao? Ne crvena, da. Roza. Pa za crviće. Za crviće. WC šolju. Biće zabavno. Da. I posle je super kad Nikola i ja završimo. E da, stavit ću i vodu u WC šolju. Nemoj da praviš WC šolju. Da, Nikola. Ne pravim se da WC šolju. Ja. Pravim. Pa da mi je pušno. Evo je tigra. Baš ti je lepo ispala ja. Da. Komentator Elena, komentator Jana, nemojte da komentarišete. A mi smo komentar. Pa neka ste! Jena, ovdje si zaboravila. Da. Jena ima telefon i onda može na Google Translate-u ako vam nešto ne znamo. E, stavi onu crnu, onu drugu crnu. Koju crnu? Ne, jedno, mi ne pravimo noć ili tako praviš nešto. Praviš crvića. A bolje da si izabrao da napraviš zimu. Pravim larvu. To više liči na kuću i ove roze kao ti. Da. E, ovo je lepo. Dobro, sad malo... Sada kao sok. I slančica. Da. Ko pije iz jabuke? Ko pije iz jabuke? Lepo je? E, prelepa ti je jabuka. Samo što malo liči na čigu. Pa dobro, zato što ne može u Minecraftu da bude ovako ovo. Da. Da vidimo kako drugi. Pravi... Ne, bolje. Površno. Napravio 100 puta bolje. Da, svaka ti čast. Vidi ovo. A, da. Nije pogrešno ovo. Baš lepo pravi. Ma, meni se uopšte ne sviđa. Zato što nikad nisi imao. Pa meni je lepši Nikola. Šta, bušno vidi? Vidi njega. Bušno. Vidi njega, bošno. Ostalo nam još minut. Mi je skoro uvek... 2 minuta! A dobro, tvoje je onako lepše. Da. Onako je. Njegovo je... Više kao lopta. Njegovo je više kao lopta. Da. Da. Pa dobro, jabuki jeste na neki način kao lopta obla. Pa i ne baš. Ostalo... Možeš to malo da osvijeliš. Da ti ne bude taj tu blok. Ej, jedno! Znam šta ću. Ovako ću granu kao. Aaaa, čekaj Nikola, možeš, nemoš sad da praviš ništa. Evo. Ostalo je još minut i 13. Neka je. I možemo da brojimo ono, 10, 9, Nikola. Pa i hoćemo. Daj.
E da, to me nervira kod toga bloka s drvom. Noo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 
Ne može. Ne može. Evo ga. Evo ga da lišće. Da, ali baš ti je lijepo i slatko. A vi, pa meni je nekako bilo lepše samo ovako kad nisi stavljala. I ne. Samo bez toga. Ali dobro, mi da ćemo ovako. Ali ovako je slatko. Imaš još 28 sekundi. Uspio sam. Uspio si. I to je baš lepo. Tako je ružno da grane recite, jer meni je onako. Nije mi baš lepo. Da. Znako da je ovdje slajm. Bravo, Niko, ajde vidi kako je onaj tip napravio. A ne znam, on je napravio loptu. 7, 6, 5, da, on napravio. 4, 3, 2, 1, 0, vreme za glase. Idemo! Prvo moje. I naše. Jej. Mislim prvo. Što je ni Mario? Si stavio good. Da, Mario. Ja, kada je netko. Šta piše? Neću, ali good. Good. Presadko. E, da, evo je ona lopta. Ovo je pre dobro. Ovo je legendary. To je bio ovo legendary. Šta je ovo hram? Meni je ovo. Oh, jo! I brrrr! Ovo paše kako ovo napravi. Ovo je good, preče su nešto glupo. Šta je ovo? Nije pobedio. A nije pobedio. Ovo je super. Ovaj tebe kopirao za to. Kopirao me. Što ovaj napravio? Predstavu. Šta je ovo? Ovo neka predstava. Smaranje. Ovo je super pup. Šta je ovo? Čovjek jabuka. I ovako probode prst. Jabuka sa rukama bez oči. Šta je ovo? Okej, onako je. Okej. Ali list ne ide ovako. Zeleni. Da, list ide ovako. Ovo je okej. Ovo je okej, onako. Okej. A, pa dobro je malo. Pa ne znam šta ćemo... Ja da čekam da vidim pozorište. Šta je ovo? Hot dog, sivi hot dog. Da vidim pozorište. Alo, ja ovo je lano na... Ovo je ovako. Ovo je... A, ovo je onaj. Da, ovo je onaj. Ovo je lopta. Naružno je zato što... Skoro svi su tebe kupili. Da. Što ovaj... Vidi ovo! Nije. Pa šta onda tu ima srce? Ovo je pup. Pa ne, on je samo stavio srce tu da budu. Šta je ovo jabuka? Jabuka tank. Vidi. Tank. A dobra je ova ideja. Šta je ovo? Dijamantska jabuka. Trebao je golden apple. Da. E da, golden apple u Minecraftu. Ali ovo je... Ajde, mam. Ovo pobjeđa. Ovo pobjeđa. Ovo može da dobiti. Aj sad dalje, kad ste vidjeli, ja imam novi skin. Napravi devojčicu. Koja? Ima očnjece. Očnjak je. One me sečari u mene. Otkud jabuka tu? E, za 10 sekundi. Što? Ma ja se ne razumem. Ne razumeš se, ali se razumeš koliko dobro, koliko loš. Ja je wizard. Wizard? Jej. The egg. E, basketball. E, basketball, egg. Pa vidi F, e. Napravo je. Wizard. Pravimo čarobnjaka. Jej, be, napriću. Najbolje. Pa uđeš u Clash Royale, vidiš. Pa dobro, ali to je više čarobnjak, ali možeš da... Znam šta ću. A kako je ovdje napravio? Mislim, wizard je čarobnjak, ali... Ciplice, onda... A Niki, hoćeš da napraviš onako... Čekaj, i štapić. Pa da, može. Oh, i znam još nešto. Evo, i jo. A šta je to? Vidjet ćeš. Elen, komentator Elena, opet ti pričam, možeš da pričaš što hoćeš. Da, šta praviš? Galete, čuti. Prvi put da snimamo sa facecamom.
To si rekla. Možda. Možda. Možda da, možda ne, ne znam. Zaboravili smo. Šta je ovo? To su čizmice, pametna! Ali to je prvi spatuljka nego čarobnjaka. Pa pravi čarobnjaka, ali ti ne razumeš u magiju. Ma da, nema nikakav napitak. Pa čarobnjak nema napitke. Baš ti je dobar. Vidjet ćeš kome ćeš da se smeš. Da li sebi ili meni. Pa ja ne znam ništa. Kako se menja onaj put. Da. To nam, no, to bi nam da, mnogo napišite, značilo. Elena, ti ne znaš. I napišite je to. Ko je trebao. Napišite da. U čarobnja. Hashtag. Naši hashtag. Čuti Elena sa hashtagovima. Ovako ću. Ček. 3 minuta. Pa lepo izgleda za neko uopšte ne liči. A vidjet ćete. Liči na most. Samo da ima ovo. Most. Pa stvar. Je, pa bilo bi dobra ideja da nekad napravim most kao čovek ovako. E da! Da se duva. E da, okay, dobra ideja. Ok, sad mi na nešto je liči, samo mu dodaj neki oči. Šeširić? Šeširić kao veštica? Jao, kako je slatko! Bolje da si uze onda... Te kad stavi oči biti preslatko. Da, ja pravim najslađe stvari. Da, te pogotovo čarobnjake, neke medvedice, patuljke. Da, napravi pikaču. Dobro, nema. Da, nema sad. Kako lepo! Jao, kako je slatko! A vidi kako su ostali napravili. Ovo je najbolje, definitivno. Kasnije. Jao, preslatko. Šta pići? Ne mogu da verujem koliko ovo slatko. Ma nema oči. Najslatko, pa sad ćete mu dodati. Ja zamišljam te njegove okice. Kad on pravi preslatko budu. Preslatko budu. Jao! Okej. I sad usta. I posle ćeš vidjeti kako su ostale. Stavi onako usta, onako. Da, kao tačkica. Da, tačkica. To je baš slatko. Ne, izgleda kao klovan. Da, izgleda kao klovan. Stavi ovo kao dole. Ovo crno. A dobro, mislim ne treba i to sam usta. Evo ga. Jao, kako je slatko. E sad kako su ostale. Ovo je najslađi čarobnjak na celom svetu. Nikola, bravo. Mati, bravo. E sad, stavljamo da si... Tebe preslatko. What? Da je ovo. Vidi glava zmaja. Evo da je ovo. To je liči na most. Ili na Maxon je sper. Da, Maxon je sper. Aj sad. Da prave monstru. Čekaj, ovo mi izdani ne ličilo na Mare. Izdaje. Ma zato što ima nešto povrđeno. Vidi povrće, nešto plavo da je povrće. Mario koji povrće. A Nikola je najslađe. Da, njegov je najljepši za sada. What? Ovo je pravi neko čudovište. Moje je iskreno najbolje. Najbolje. 15, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, idemo! Glasanje! Glasajte za njega. Šta je ovo? Nevidljivi čarobnjak, Pinokio! Pinokio, šta je to? Super puto. Pinokio. Ma neki duh. What? Šta je ovo? Šta ovo neki debeli? Ovo ima višku. Šta je ovo? Šta je ovo gubija? Ovo neka. Ne, drži višku. Neki killer. Evo ga zombi koji porad. Ovo je preslatko. Evo ga moj. Stavljajte Legend. Epic! Molim vas, stavljajte Legendary. Epic! Epic! Epic Legendary! Što se smiješio?
Džuzo. Stavljaj mu neki... Neki način lepo visit da se neki čovjek potrudio. Alo je s duh. Nekom ti stavljaj. Liči mi na ovog, liči mi na ovog. Ne baš. Zašto to držiš toliko? Nemam pojma. U dedice! Šta je? Deda Mraz. Onaj patulje kako je iz Benny Hoy. Šta je ovo neki... Minecrafter! Bre, šta bacaš magije, super pup. Šira. Koliko si ti glasno po Deda Mraz? Pup. To liči na Ninjago, one zlikovce kada nas one smijeli. E, ovo je već lepo, ovo je već lepo. Ovo je... Okej. Zato što su mu oči bukvalno... E, o, vidiš tu koji sam ja? Ali gde su mu oči i usta? Oči su mu... A, nema. U dubini tela. Ovo pobedilo, ovo ne bi se uzeti. Dobro, jedno potrudio se mi izgledati. Ti si četvrti. Mišljam da... Uj, pa sve su grozni, Nikolin je još i najlepši. Da, Nikolin je najlepši. Ko, ovaj zapravo treba da bude prvi. Vidao se jedno baš da se potrudio. Pa da. Ali brat je napravio ogromnog. Da, zbog toga. Da, zbog toga. Vi, pa je zato što se potrudio, zato... Šta? Elena, komentator, opet ti kažem. E, čekaj. Okej. Spider-Man. Opet Spider-Man. Zašto opet? Žirafa. Žirafa. Auto. Nešto. Rike. Winter. Šta pravim? Masa žirafu. Jej! Crne tačkice, da čekaj. Možeš da uzmeš malo. Evo je, ovako. I belo za oči. Ali napravi baš onako veliku. Uzmi za oči. I crveno treba za usta. I možeš ovako kao brašnice nekako slatke. I treba joj ti ono što. Treba joj biti velika žirafa. Treba ti ogromna žirafa. Da. Ovako, pegice neke. Pegice. Pa se mora da bude različit. Evo, pegice, još toga. Još tih. Pegice. Evo, ovako će naprijed sve žuto, pa ću kasnije da... Možeš samo da mi kažeš. Bez depresivne muzike, eto što. Bez depresivne muzike. Sad ću ja drugo da pevam. Ovako. A treba ti još jedno... 5 godina da napravim žirafu. Šta je ovo? Pa poslije ću stavim pegice. Pegice? Vrat. Šta je ovo? E, treba jedna linija. Nikola, bit ćeš ti najlošiji. Pa vidjet ćeš kako će drugi napraviti creepera. A bolje da si napravi ovako naš, skroz u visinu pada. Da, nekako. A sad ti liči na... Jedno... Na dinozauru. Na Kamilu neku. Liči na dinozaurusa sa tankim. Vidjet ćete! I na onog najvišeg dinosaurusa. Ja znam samo Tyrannosaurus. Rex. A tu Tyrannosaurus. Rex. Tyrannosaurus Hex. Hex. Ne. Čekaj, izgled ko valjak. Ovako. Šta je ovo? Slatko je i gubo. U isto vrijeme. Okej, mali... Šta je ovo? Neki zombi. Pa kako se napravi žirafa? Nikola, samo... Trebao si ovdje ovako vrat. I da bude onako buckast. Pa, kako nam... A nemoj da kvariš. Mislim, imaš još 2 minuta. Pa mora malo deblji vrat. A dobro.
More, malo deblji vrat. Napravio si jedan prolaz da se uđe iz tiče perspektive. Da. Da vidimo. Biće lepše. Da. Znam to. Treba malo već... Treba i uši da napraviš. Pa napravio sam pre, ali... Mora... I sa ove strane dobi još po jedan blok. Sjećaš se. Da. E tako. I onda... A dobro, da svakako ćemo vidjeti kako i su ostali. Mislim, da, sigurno je obratno. Sad je slađe kad je... Sad je... Da, sigurno neki bug. Sad je slađe kada je... Da, možeš da napraviš onako. O, i sad stavi uši kada... E sad liči... Stoj, gleda! Baš tamo! Nema baš tako pojedu. Šta gleda, ta i dalje gleda. Ma neka gleda i onako neće stići. Da. Ma i onako... Možda je i završio kao mi. Pa ako je završio, onda mu džavčko gleda. Pa da, ne mora vrat se da gleda kako mi gleda. Da. Da. Pa gleda na YouTube kanalu, eto šta. Mi smo Gogi... E da, ima i rep. Zaboravili smo to. Da. Pa evo ti žuti. 29 sekundi. Ovako repić. Ko lavić. Jau, kako slatko. Evo ga. A presladak je repić. Ovako pegice. Pegice. E sad. I po repiću. Evo ga. Stigne do 8. Da vidimo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, glasanje. Glasanje. Krenula je. Šta je ovo neka ptica? Ptica, dinosaurus, super pup. Ma daj mu 0. Šta je ovo? Bljuje. Ali sad kad pobedi, ono ta dva mora. Da. Povređa paučinu. Šta je ovo lama? A ne, ovo nije lama, ovo je... Ovo neka srna. Dobro, ovo je srna, tako nešto. Okej, nijeski konj, da, to. Šta je ovo? Mogu da... Mogu ovako. Ili niko... Zna se misli da koliko sve... I obre. Šta je ovo? Jaaa! Pikachu. Ali liči zbog lice. Evo ga moje, moja Magdala. Svi neka glasa je super. Legendary. Ne, nije, pisala bi. Sećaš se? Da. Hamburgeri. Burgeri. Pazi, burgere. Zgrače ne mogu da jedu burgeri. Da, ne mogu da jedu burgeri. Šta je ovo? To je presmešno. Šta ovdje piše? Legendary i još nešto. A, ovdje neki krevet, krevet. Ovo je zec. To, legendary. Zec! A, jede lišće. A, ovo su usta, ovo su usta. Pa šta ovako? Ima ovako četiri, ima četiri noge i još ovako uvijek. Uuuu! Ovo je lama. Ovo je okej. Ovo je prelepo. Ima ovdje uši i nekako lično da... Feee, creeper. Nije tako ovo je creeper. I ovo... Šta je to napravo? Znao sam. Lama je pobedila. Glasi za lama. Nikola je glasa. Da. Treći si! Bravo. Nikola je treći. Uspio sam! Najbolji sam. Ja sam jednom bila prva. Ćao, piti!